vidite, ja mislim ipak kad dođu te situacije, kakva god bila namera duboke države koja istinski vlada Amerikom, da zbog svih opštih okolnosti njima su za takav jedan scenario potpuno vezane ruke. I ja ne vidim u ovom trenutku, znači, sposobnost NATO-a da pošalje svoju vojsku da tamo ratuje. Tako da u tom smislu, znači, oni teško mogu i da isceniraju takav jedan događaj. Osim da naoružaju, recimo, jedan F-16 nekom prljavom nuklearnom bombom ili prljavom bombom koja bi imala delimično taj efekat kao ograničena upotreba nuklearnog naoružanja, što bi onda neminovno isprovociralo rusku stranu. Ali mislim ipak da i za taj scenario ima malo verovatnoće. Znači, ono na što je pre svega, i rekao bih 99% duboka država igrala, to je da sankcijama slome Rusiju, što se pokazalo kao nemogućim, i da je ekonomski i vojno iscrpu, što bi onda dovelo u verovatnoću unutrašnju političku krizu u Rusiji sa mogućnošću promene Putina i tako dalje. Taj scenarij očigledno takođe je gotovo nemoguć, pogotovo u ovim mesecima dok je samuraj bez glave, tako da mislim da mi te opcije mi prosto nisu realne. Ima, eto, još dva pitanja vezano... Ostalom, izvinite, Putin je suviše racionalan i mudar. On verovatno ni jedan radikalan potez neće povući sada do prve nedelje novembra. Ni jedan radikalan koji bi dao dubokoj državi, Bajdenu i establishmentu, mogućnost da ugrozi Trumpovu pobedu. Igraće na Trumpovu pobedu bez obzira što drugačije izjavljuju, pa se nadaju, znači, da će sa Trumpom kao pobednikom, što je verovatnije, napraviti neki dogovor u ovom slučaju na štetu Ukrajine, svakako. Pa verovatno je i Putin gledao Džarmuša, pa zna samurajske kodekse i lekcije. Da, da. A i, pazite, pitanje je zanimljivo, ja naravno nisam gledao taj film, ali mi nemamo samuraja. Samuraji su ljudi izrazitog moralnog kodeksa, to je suština njihovog karaktera, znači spremnost da daju život, ali da ne dovedu u pitanje etički kodeks. Ovde mi nemamo posla sa samurajem, ovde mi imamo posla sa razbojnikom, koji naravno ne dejstvuje u okviru bilo kakvih moralnih pravila.